Policija mi nije dozvolila da uđem u svoj stan ne dok se ne završi uviđaj. Ljut na to što se desilo i na to što je Clark tek tako otišao od mene, odlučio sam da spavam u svojim kolima. Hernandez nije mogao da odradi nadgledanje dok spavam u njima, jer onda David ne bi došao do kola i razbio prozore. Nisam se osjetio sigurno da spavam blizu svog stana, pa sam odlučio da se parkiram na parkingu tržnog centra. I u tom trenutku sve je krenulo kao da konačno sreća navija za mene. Dok sam izlazio iz tržnog centra sa hranom, kamion za dostavu novca se približio glavnom ulazu i pogodite koga sam jebeno video. Davida kako izlazi iz kamiona. U sekundi sam se povukao pored kola da me ne primeti. On je izlazio sa vozačevog mesta smejući se sa svojim kolegom koji je izlazio iz suvozačevog. U tom trenutku me je šibala paranoja, misleći da li je to taj koji se javio na poziv i pustio me da pričam sa Katie koja je oteta. Nisam ga prepoznao niti ga video do sada igde. Obojica su ušli u tržni, a ja sam zabeležio ime kompanije za prenos novca i tada mi je sinula ideja. Moja prva prava ideja kako bih mogao da mu uzvratim nazad. Pojurio sam ka mojim kolima i nešto malo kasnije došao sam do kuće njegove majke. Pre nego što sam izašao, sedeo sam u kolima par minuta posmatrajući da li je David kući ili oko iste i ko zna koliko traje njegova smena i da li me je pratio. Pokucao sam na vrata i njegova majka je otvorila. O, zdravo, Zandere, rekla je. Zdravo, da li mogu da uđem na par minuta? 5 minuta kasnije, uz izgovor da sam Davidu pozajmio jednu videoigru koja mi sada treba, ušao sam u njegovu sobu i počeo da je pretražujem. Morao sam da požurim, morao sam da pronađem nešto što će mi pomoći da prevagnem ovu igru u moju korist. Upalio sam njegov stari laptop kojem je trebala decenije da se startuje. Zašto nije sa svim onim parama kupio novi? Pretražio sam svaki mogući papir da vidim bilo kakav plan, spisak, recept, račun, bilo šta. Sve što sam našao bilo je normalno. Njegova soba je bila u rasulu što je bilo u moju korist jer nije znao da li je igru išta pomerao. Našao sam 4 fleša koje su stajala na stolu, stavio sam ih odmah u svoj džep, a zatim laptop mu se konačno upalio, ali nažalost bio je zaštićen lozinkom. I tada sam se setio, nakon svih onih hakovanja, sigurno ne bi dozvolio tek tako pristup svom laptopu, niti bi šta zapisao na papir. A onda sam došao na jednu ideju. Prevrnuo sam laptop na opačke, uzeo šrafciger koji je stajao na stolu i odvrnuo, a zatim uzeo hard disk. Uništit ću te, Davide, pomislio sam. Dok sam ponovo sve vraćao na svoje mesto, okom sam uhvatio nešto ispod kreveta. Bila je to nekakva kutija. Kada sam je izvadio, bila je to kutija za cipele, ali otisci prstiju preko prašine su mi govorili da je neko skoro koristio istu. Otvorio sam kutiju i u njoj sam pronašao papire za psihološku analizu Davida kada je imao 16 godina. Brzo sam zgrabio papire u svoju jaknu i vratio kutiju nazad, a zatim sve ostalo. Zahvalio sam se njegovoj majici, a onda napustio njegovu kuću. Na putu do tržnog centra nazad pokušavao sam da osmislim plan, ali nisam mogao ovo da odnesem u policiju tek tako jer sam na ilegalan način pristupio dokazu. Morao sam nekako da smislim način da policija dođe do toga legalno. Kada sam došao do tržnog centra još nije bilo kasno i ušao sam unutra noseći sa sobom fleševe i papire koje sam našao kod njega. Zbog virusa odlučio sam da iskoristim u centru test kompjutere kako bih proverio USB fleševe. Na prvom flešu bili su neki podaci o školi i o njegovim ocenama. Drugi fleš je bio za bootovanje Linux sistema, međutim 4. fleš je bio taj koji mi je dao pomak u svemu. U njemu bio je samo jedan tekstualni fajl u kojem je bilo dosta korisnih informacija, a editovan je posljednji put dan ranije. Kako sam čitao, shvatio sam da je to konverzacija. Koliko sam razumeo, to je bio način na koji su David i kidnaper komunicirali međusobno, preko fleša i na tom fajlu. David bi napisao poruku na flešu i sakrio ga na neko mesto, a zatim bi druga osoba uzela fleš, odgovorila na poruku i vratila na isto mesto i tako bi se dopisivali sasvim sigurno. Ako neko bude pitao zašto nisu koristili kriptovane mailove, to je brže i sigurnije, mogu reći da je to daleko od sigurnog, jer bilo koja komunikacija na internetu može biti otkrivena od strane provajdera te mreže uz dovoljno snage, makoliko neki podatak ili fajl bio zaštićen.
Međutim, nisam siguran zašto je David odlučio da nakon svega ovoga ostavi nezaštićen fajl na otvorenom u svojoj sobi. U flešu je pisalo: uplata primljena. Da. Drugi deo isplate dolazi kada bude sve gotovo. Koliko dugo? Zavisi od njega. Da li je dobro? Dobro je, bez problema. Brzo smo je uhvatili. Da li je bila povređena? Borila se. Nekoliko modrica. Ostalo je sve okej. Nakon toga, nova komunikacija. Da li imaš nove informacije? Prijava za kidnapovanje je podneta policiji. Menjaj lokacije na svaka dva dana kao što smo se prethodno dogovorili. Da li imaš sve što ti treba? Imamo sve u kamionu dovoljno. Dobro je. U sreću ovo će sve biti gotovo kada brzo napravi grešku koju neće moći da obriše. Kada sam pročitao sve to, ne mogu da kažem da se nisam osjetio loše, ali sada barem imam neki dokaz. Onda sam prešao na hard disk. I da vam kažem još jedan savjet. Kada je kompjuter zaštićen lozinkom, samo izvadite hard i ubacite u novi računar. Novi PC će ubačeni hard disk prepoznati kao eksterni regularni disk i neće tražiti lozinku. Međutim, David je zaštitio ceo hard, pa nisam mogao u tom trenutku da odvojim vremena i da mu hakujem lozinke. Nakon toga sam otišao u kola i počeo da čitam evaluaciju Davidove psihe kako bih shvatio ko je on zaista. Pisalo je sljedeće: David je palio žive životinje i ubadao ih sa raznim oštrim predmetima. Kada ga je zmija napala u dvorištu, a zatim njegova majka izašla, videla ga je kako drži u rukama mrtvu zmiju koju mlati od drvo. Majci je odgovorio jednostavno da ga je htjela povrediti i da ju je on ubio prvi. Također obožavao je da postavlja zamke za zečeve, a onda da ih povređuje ili gleda kako polako umiru u zamci. Njegov otac je umro kada je imao 12 godina, što je uticalo jako loše na njega. Postao je tih i povučen prema drugima. Međutim, prvog dana škole promenio se preko noći. Postao je harizmatičan, pričljiv, energičan i izuzetno pametan. U srednjoj školi desio se slučaj kada su ga trojica momaka zadirkivala. David je to ćutke prihvatio. Narednog dana trojica njegovih drugova iz razreda su došli sa modricama po licu i nisu smjela da ga pogledaju. Profesor je to prijavio, ali nije bilo dokaza. Ja nisam imao pojma da je David prošao kroz sve ovo. Mi smo se upoznali kada smo obojice imali 17 godina i zaista je bio takav harizmatičan, energičan i pametan. U ostatku teksta psihijatra pisalo je da je bio opsednut da povređuje druga živa bića i da je čak jednom u njegovoj kancelariji lupio nogom o pod. Kada ga je upitao zašto je to uradio, rekao je da je htio da ubije mikroorganizme koji su bili na podu. Nakon toga je zapisivao da je potrebno lečenje i lekovi, a onda poslednji njegov zapis kao da se David promenio za 180 stepeni. Pisalo je da je vrlo dobar, da se oporavio i da je siguran za okolinu. To mi je probudilo sumnju i pogledao sam ime doktora, a zatim ga potražio na Googlu. Doktor je poginuo u saobraćajnoj nesreći dan nakon što je uneo posljednji zapis. Kada sam ponovo pročitao njegove beleške, mogao sam vidjeti da je u beleškama podsvesno govorio: moj Bože, on će me ubiti. Nije ni čudo što je David pripremljen ovako dobro. Nije ni čudo što je uvek ispred mene. Nije ni čudo što smo se Clark i ja plašili njegovih postupaka. On je lud, on je psihopata. On je dizajnirao sve ove zamke još od svog detinjstva. Znao je uvek šta pokreće i plaše životinje i ljude i uživao je u nanošenju bola i jednima i drugima. David je bio lud. Lud, ali funkcionalan, što ga je činilo opasnim. U kolima sam nastavio svoje istraživanje na internetu. Malo po malo bih se provozao kako bih napunio mobilni telefon u njemu. Te noći naučio sam mnogo toga o hakovanju, telefonima, nadzornim kamerama, policijskim procedurama, legalnim procedurama i svim stvarima koje bi mogle da mi pomognu u ovome. Također sam pronašao listu aplikacija za telefon koje mogu da posluže za hakovanje i jednu od takvih sam našao na svom koju ja nisam instalirao. David je ladno u nekom trenutku instalirao aplikaciju da prati svaki moj korak. Međutim, umjesto da je obrišem, ostavio sam je. Sada kada znam, može mi biti možda od koristi kasnije. Također je proučio sam malo o kompaniji za koju David radi. Bila je to velika kompanija koja je usluživala ostale multikompanije, prevozeći novac za njih i ostale vredne stvari. Tokom svega toga zvao bi me Hernandez kao i Katina majka, ali sam ignorisao pozive, što ću kasnije saznati da je bila moja velika greška. Znao sam plan.
Znao sam kako da hard disk i ostane informacije dostavim policiji legalno. Za to su mi bili potrebni Hernandez i Clark, ali nikada nisam mogao da ostvarim taj plan. Realnost je bila brža. David je bio brži. Kako sam prilazio kolima svom stanu da proverim da li mogu sada da uđem da se istuširam kao čovek, zazvonio mi je mobilni telefon i bio je to Hernandez. Zandere, gde si? Upitao je. Vozim se ka svom stanu, odgovorio sam. Moraš doći odmah u policijsku stanicu, rekao je smireno. Odmah. Zašto? Šta se dešava? Pa, loše je, odgovorio je. Kada sam ušao u stanicu, video sam Hernandeza na ulazu. Da li ste nešto našli korisno na Isakovom telu? Još uvek rade analize, odgovorio je. A zatim je udahnuo duboko. Neke nove stvari su se pojavile u ovom slučaju. Pogledao sam ga začuđeno, a onda sam na rukama osetio hladan metal. Okrenuo sam se, ali su me dva policajca gurnula na zid. Koji đavo? Uzviknuo sam. Zandere, znam da si zabrinut za sve što se trenutno dešava, Hernandez mi je govorio trudeći da me smiri, ali ono što si ti uradio je prešlo svaku granicu. O čemu pričaš? Hernandez je zatim izvadio nečiji telefon i kroz kesu za dokaze je pustio audio snimak. Na njemu sam čuo ovo. Jebi se debilu, ukrao si moje pare, hakovao moje račune, ukrao moje stvari, ubit ću te bre, misliš da mi treba motivacija da te ubijem, kurit ćeš u paklu. Ja sam rekao to. Bukvalno, ja sam rekao sve to. Te noći kada me je David napao, sigurno je uključio pre toga snimanje, a onda editovao snimak gde izgleda kao da sam mu ja poslao preteću govornu poruku. Davidova kuća se zapalila sinoć, rekao je gledajući me pravo u oči. David i njegova majka su bili unutra. Vatrogasci su pronašli Davida živog i uspjeli su da ga izvuku, ali njegova majka je bila već mrtva. Govorna poruka koju si poslao poslata je par minuta pre nego što su vatrogasci ustanovili kada je vatra započeta. Ja nisam mogao da dišem. Moje oči su bile pune suza. Nisam mogao da izgovorim jednu reč. Nisam mogao da kažem ništa. Nisam mogao da objasnim. Xander Jones, uhapšeni ste.